Pa znate šta, mislim, svaki žanr i svaki vid ima svoje neke zakonitosti i male forme su vrlo zahvalne za glumca posebno, jer zahtevaju jednu posebnu vid koncentracije, onda s druge strane jednu možda bogatiju lepezu sredstava glumačkih. Naravno, sve zavisi od predloška koji je pred vama, ali iskreno rečeno ja sam imao dosta iskustava upravo sa malim formama, tako da mi je to veliko zadovoljstvo i uglavnom sam imao, da kažem, sreće da učestvujem u tako tim nekim manjim projektima sa manjim brojem lica i sa nekom kamernom, da tako kažem, poetikom, i to je nešto što, bar kod mene, ostavilo dugog traga, zato što su to uglavnom predstave koje su dugo išle. Vrtile su se po 10, 15, 20 godina. Bilo je predstava koje sam igrao nekde oko 1800 puta. To je čitav mali život kad se sabere. Ali uglavnom su bile dugotrajne, to sam imao tu sreću i što se duže igrali, to smo sve više voleli to da igramo, bili sigurni i onda s druge strane imali smo kontakt sa veoma širokim krugom gledalaca. Vrlo često smo to igrali i napolju, u inostranstvu, tako da sam s nekim predstavama obišao od Amerike, Kanade, Australije, Evrope. I to su nezaboravna iskustva, tako da, evo i ovu predstavu već igramo 7, 8, 6, 7, koliko manje igramo? 6. 6 godina, tako da nam je veliko zadovoljstvo da, a pogotovo što je u pitanju stvarno jedan jako duhovit Basarin Komad, koji inače je naravno jedan od naših najboljih satiričara danas, čovjek koji onako poznaje i pozorište i glumca, a temom kojom se bavimo je nešto što je intrigantno, nešto što sve ljude u stvari, svi misle da znaju o tome, ali zapravo ne znaju mnogo toga. I stalno su znatiželjni šta se zapravo tamo iza zavise događa, kakve su to sve sile i snage i službe koje zapravo vuku konce i koje nama žare i pale živote i tako dalje. Tako da, eto, tu se poigrao s time, a i mi sa njim zajedno. Pa nije on, ovo je stice okolnosti, ne bavi se on režim. On je pisao dramske tekstove. Meni je ovo drugi dramski tekst koji radim, njegov. Još sa studentima sam radio jedan od njegovih prvih komada koji se zove Hamlet Remake. Isto je jedna ironična parafraza na Šekspirov Hamleta. Onda u vreme dok sam bio upravnik pozorišta, onda smo od njega naručili jedan isto tako zanimljiv projekat, napravio jednu adaptaciju Domonjićevog vođe. I ovo je ovako. A stice okolnosti, pošto je to duo drama, mi smo zajednički došli do zaključka da vam tu je važniji pisac, pogotovo što je, što kažem, živi pisac, da, za razliku od pokojnih pisaca koji naravno, ili nekih inostranih pisaca koji nemamo šanse da s njima komuniciramo, a Basar je zgodan u toliko što ne spada u sujetne pisce koji doživljavaju svoje delo kao nedodirljivo i da se ne može naprotiv, sve da je sa nama kao reditelj, ali i kao pisac. I tokom rada smo mi menjali komad, prihvatali neke naše ideje, onda je on sam shvatao u kom pravcu treba. Tako da je ovaj komad tokom rada doživio još neke verzije i tako dalje. Tako da smo ga kroz taj njegov roditeljsko-spisateljski rad dorađivali tokom rada i tako da u tom smislu je bio dragocen. Kako da nije? Ali nemojte da mislite da prvo ovaj komad nije samo u vreme komunizma, on zapravo upravo govori o tom prelasku iz jednog društveno-političkog sistema u drugi i cela priča, jedna od glavnih teza Basarinog je da je naš višepartijski sistem zapravo stvorila UDBA.
što uopšte nije daleko od istine, i to, mislim, to su već javne tajne i tako da, samo što, naravno, nisu se svi dosije još otvorili i nemamo prilike da sve to vidimo kako je to išlo prema tome, ali da je pritisaka bilo, bilo je, ideoloških i tako dalje, ali, s druge strane, moram da kažem da, kad je reč o kulturi, u to doba, znači, socijalizma i ex-Jugoslavije, je bilo mnogo više pažnje posvećivano kulturi. Drugo, kulturu i umetničke institucije su vodile zaista ozbiljne, izuzetne ličnosti. Za razliku od današnjeg vremena, kada je kultura totalno marginalizowana i imamo jednu negativnu selekciju, totalno negativnu selekciju, tako da, onako, ja često kažem, patim za vreme, za vremenima mediokriteta, jer oni su još nešto i znali, mislim, sad imamo vladavinu najgorih i neznalici, ignorante na svim mogućim planovima. Tako da, mislim da je ovo današnje vreme, verovatno, ja često kažem da je to vreme socijalizma i komunizma Periklovo doba u odnosu na ono što danas živimo. Ali moramo se nadamo da će biti bolje, da će se na neki način stvoriti neki uslovi i neka politička klima da se o kulturi mnogo više i na mnogo sadržajniji način govori. Kultura nije samo umetnost, kultura je mnogo širi pojam, a s druge strane nije samo stvar u parama, naravno para je uvijek i što vreme prolazi sve manje i manje se odvaja za kulturu. Međutim, nisu samo novci pitanje, nego uopšte ceo koncept kulture i ono što bi moralo da bude da ljudi koji rade u kulturi moraju biti apsolutno, ko što sudstvo mora da bude nezavisno od politike, ko što privreda mora da bude nezavisna i kultura isto. I tako da, ne znam, iskreno rečeno, naravno da pritisaka ima, ima ih i danas, samo što su možda ne tako, da tako kažem, izraženi kao onda, jer ali kako je komunizam i socijalizam polako se urušavao i ti pritisci više nisu bili tako radikalni, ali ih je bilo. A sada je to na neki drugi način se radi. Bilo zbog toga što se postavili neki podobni ljudi, bilo zbog toga što se to marginalizuje kao neka bilo politička, bilo kakva druga opasnost. Ljudima se serviraju, uostalom i sami vidite kakav je to trenutni trend, da šta imamo na televiziji, reality programe i tako da, i to je ono što je centralna stvar i tako se srozava nivo i nacije i uopšte. A to su ljudi koji ne razmišljaju više, jednostavno voajerišu neće tuđe živote, a svoje su potpuno zaboravili. Najpre da vam čestitam na odigranoj predstavi. Publika je zadovoljna napustila salu, što se videlo i po reakcijama u toku predstave i aplauzu na kraju. A da li danas kada izađete na scenu imate neku tremu posle toliko godina iskustva i toliko odigranih predstava? Znate šta, uvek imam tremu. Mislim, kad kažem tremu, ne mislim neku inhibirajuću tremu, ali bez treme je nemoguće raditi. To je jedna vrsta adrenalina koji bez koga je nemoguće izaći na scenu. Ja mislim da ne postoji ni jedan glumac koji nema tu vrstu povećanog adrenalina, što možda neki nazivaju tremom, ali mislim to nije ona nekada, da kažem, početnička trema i tako dalje, nego to je nešto što vam omogućava neku vrstu nadahnuća, mislim, i koncentracije. A koliko vama kao glumcu znači ta povratna informacija od publike u toku predstave? Naravno da, kome ne bi bilo. Mislim, mi igramo za publiku i mislim ta interakcija sa publikom je beskreno važna. Pogotovo to u pozorištu znaju svi, mislim, bez toga nema. Čak i kada, recimo, imate neku publiku koja možda ne komunicira dobro sa idejama i tako dalje, ali vi morate na neki način da tražite u tom mnoštvu bar jednog ili dvoje koji to mogu. I kad uspostavite kontakt sa njima, onda oni šire pažnju i na ove ostale. Tako se
uspostavljao, jer bez tog kontakta pozorište je mrtvo.